U Beogradu je osnovano zavičajno udruženje Romanija, čiji je cilj očuvanje identiteta, održavanje što bližih veza s rodnim krajem i afirmacija ekonomskih, kulturnih i svih drugih odnosa Republike Srpske i Srbije. Udruženje čine ljudi koji su porijeklom iz Sokoca, Han Pjeska, Rogatice i Pala, ali je otvoreno i za druge koji su porijeklom sa Romanije. Pokretat ćemo razne inicijative, bavit ćemo se humanitarnim radom, razvijat ćemo i podržavati porodične vrednosti, demografski razvoj našeg društva. Interes nam je da Srbija bude stabilna, celovita, nezavisna država za nas koji živimo ovde. Podržavat ćemo Republiku Srpsku, apsolutno njenu dejtonsku poziciju. Borit ćemo se da ona bude ekonomski jaka, socijalno pravedna. Da se okupljamo, da negujemo kulturne sadržaje, sportske, privredne sadržaje u svakom slučaju, pomoć ukoliko mognemo, pomoći našem kraju i u svakom slučaju saradnju na svim nivoima.